pozorišnim komadom Prah. Domaćoj publici predstavili su se neki od najpoznatijih glumačkih imena u regionu. U pitanju su Nataša Ninković i Zoran Cvijanović. Oni su ispraćeni ovacijama u punoj sali Centra za kulturu, a nama je bila čast razgovarati sa njima o samom pozorišnom komadu, planovima i izuzetno bogatoj glumačkoj karijeri. Ovogodišnja manifestacija Dani humora i satire Vuka Bozarevića otvorena je gostovanjem Beogradskog pozorišta i pozorišnog komada Prah. O vanvremenskoj priči Đorđa Špira, ali i o njenim ulogama u drugim pozorišnim filmskim i televizijskim ostvarenjima i stavovima na ove teme, razgovarali smo se jednom od najpopularnijih glumica sa našeg prostora Natašom Ninković. Da li se naše želje sa godinama mijenjaju? Apsolutno. Da, mislim, i prioriteti i želje. To je nekako prirodno dolazi. Ja, i sa iskustvom, da li sad kažeš godine, godine ne predstavljaju mnogo, ali iskustvo znači puno. I koliko na početku ja, mislim, ja još uvijek imam i strast veliku i prema poslu i prema životu. Ali neke stvari osjećam kako mnogo, mnogo mi treba manja prija manja neka brzina i sporiji malo tempo. Mijenja li novac ljude ili samo suštinski pokaže ono što mi u stvari jesmo? Pa on je neophodan danas. Neophodan je, a da li menja? Pa mislim, ako dođe u pravom tajmingu neko ko je rođen s njim, onda mislim da ne menja, nego prosto je to deo nekoga. Ako, zavisi, mnogo zavisi od načina na koji dođe. Ja, ako brzo dođe, brzo će i da ode. I to i brzini, verovatno, ljudi ne umeju da se ponašaju sa njim i dosta tu promeni čoveka, jer on prosto, eto to je što sam rekla, ne ume da se ponaša sa novcem i misli, dolazi do zamena teze. Jer novac treba da nam bude pomagalo, a ne svrha. U predstavi se smjenjuju smijeh i suze, euforiju, uzbuđenje, strah, očaj i paranoja. Čitava paleta emocija koja se mora dočarati publici. Koliko je to veliki izazov za jednog glumca? Pa, uvek je lepo igrati. Kad imaš takvu ulogu koja ti pruža tu mogućnost i tu lepezu različitih od emocija, situacija, to je uvek inspirativno jer tebi daje tu mogućnost da prošetaš kroz sve to i napraviš onako jedan slalom lep. Roller coaster, što bi ja rekla. I verujte mi, baš sam bila nešto umorna jer sam doputovala danas. I teško mi je nešto pao i put i baš sam posle završene predstave rekao svi, što mi je ovo trebalo. Baš mi, znači, mene inače scena oslabađa ono, i preteranog stresa i ne znam, raznih stvari. I mnogo, ne samo da me oslabađa, nego mi pomaže. I tako mi je noćas jako prijalo, jer se dosta ćemo umor, ali jako mi je prijalo. Celo putovanje, moram da kažem, publika je bila divna. Ja sam se prvo uplašila kad sam čula da su besplatne karte, rekao, možda će biti puno dece ili tako. Međutim, publika od prvog trenutka bila fantastična i uopšte ljudi koji rade ovde su takvi baš profesionalci i puni ovako dobre energije. Vi ste inače poznati po izuzetnim transformacijama karaktera koje tumačite, to činite da lako izgleda. Ono što nas interesuje, kako sebe pronalazite u tom procesu poistovjećivanja sa likom kojeg predstavljate? Pa ja odvijek sam birala uloge i čak nekad ne biram mozgom, da kažem tako, nego dok čitam, ako mi proradi želudac, ako mi počne mašta da mi radi, ja ću to da prihvatim. I to kod mene nema veze da li onda to, kakav je to projekat, da li je ovakav ili onakav. Naravno da imaju veliku ulogu partneri i reditelj, ali to mi je parametar, dešavalo mi se neke velike, ne znam, i serije i tako. Da pročitam i da mene tu ništa ne inspiriše, da ja ništa tu ne nalazim što je meni inspirativno, ništa da me pokrene na neki način i ja onda to ne radim, jednostavno. Znači, radim ono što me pokreće i kažem, to nekad je često neki projekat koji potpuno nije mainstream, možda i u epilogu ne bude prepoznat, ali mene ispuni i meni, ja sam sebi jedini parametar tu, zašto nešto radim. A to je, znači, da mora da me pokrene, mora da mi razvije maštu, mora da se poistovetim s tom ulogom i kad se poistovetiš sa tom ulogom, onda pronađeš sve što treba. I opravdanje, i zavisnosti od toga kakav je karakter. Evo večeras smo imali priliku da vas vidimo na pozorišnoj sceni. Kako je vaše viđenje iste i njenog uticaja na publiku?
Pa ja nedavno sam prestala da mislim da mi možemo nešto da promenimo i ne menjamo, ali da je utočište svakome i u svim ono, težim vremenima, hvala Bogu, mi živimo na takvom području da su stalno malo pa su neka teška vremena i da ljudi, i to je razlog zašto su ona puna. U Beogradu su potpuno, ja igram, imam tu sreću da igram ozbiljne repertoarsko, ozbiljne klasike i bukvalno su redovi za karte, što je, mislim, govori o potrebi ljudskoj da ode, da čuje neke lepe reči, neke lepe misli, da se poistoveti, da doživi neku katarzu ili šta god. To je zaista, to je takva poseban zadatak naš koji ima u odnosu na publiku. I to kad ti publika vrati i kad se desi ta razmjena, nema ništa lepše. I zato mislim da je ono neophodno i preživelo je, eto, tolike godine, stoljeća, ne bez razloga. Iako se na trenutak čini, ima ne, postoje razni neki trendovi i ti pomisliš, eto vidiš, neće više publika dolaziti, ili mi podcenjujemo publiku, pogotovo u našoj mediji, gde su sa katastrofalnim, toksičnim sadržajima koji su prepuni, lakim, jeftinim, nekim zabavnim notama. Međutim, i dalje ljudi, kad neko malo okuse pozorište, zaraze se. I zato je bitno da se rade predstave i dečije pozorište i da se od malena, kad ti decu navikneš na to, sigurno da će drugačije parametre da ima u životu rešine nego koji kad odrastu na zadruzi, ne daj Bože, ili tako nečemu. Evo, znam da je pozorište vaša prva ljubav i možda jedna od najzahtjevnijih formi kada je gluma u pitanju. A kakav je vaš stav po pitanju filma i televizije? Isti, ja nemam to uopšte, da li je, to je sve meni, znači, moj posao i pa jedino mi je žao što, za žene uvek ima manje nekako, manje prostora i žao mi je što nekako više nemam komedija u pozorištu. Sam imala tu mogućnost da igram dosta komedija, a kad je u pitanju i televizija i film, nekako više imam neke dramske uloge. Sad sam se želala neke dobre, masne komedije. Ali da bude opet dobra i da recimo tragikomedija, to je moj omiljeni žanr. Jer kod nas obično komedija to jednako jeftina zabava. Ne, to je jako zahtjevan i u stvari jako težak žanr. I volela bi da mi se to desi. Za vas važi da ste individualac, znatiželjni, perfekcionista i samokritični. Jesu li to osobine, čak možda i vještine koje su neophodne kako bi neko postao kvalitetan glumac? Pa, verovatno, ja sam znala da preterujem dosta dugo i da ne uživam u stvari u onome plodovima svog rada kao što bi trebala, zato što sam uvek bila koncentrisana na ono što nije dobro. To jeste mene teralo napred i da se nikad ne uljuljkaš i ne pomisliš, da upadneš u zamku, da pomisliš da si nešto. Međutim, ja vrlo dobro znam koliko vredim i ja tu nemam nikakav problem sa tim, ali što ne isključuje, znači nisam ja sad da ne mislim, vi ste na početku rekli nešto, da ne mislim za sebe, ne, apsolutno ja znam ko sam i šta sam, ali i cenim, mislim, to prihvatam i to nosim vrlo dobro, ali to ne isključuje opet da budem samokritična. Bez doze samokritičnosti mislim da nema napretka, doze, sad kad se pretera, ode u drugu krajnost, je nešto drugo. To je već dijagnoza, što bi moj suprug rekao. Mnogi glumci s ovih prostora okušavaju svoju sreću van granica Balkana, kao na primjer u Hollywoodu. Vi ste čak imali tu mogućnost i odbili. Da li biste i sada? Pa ne bi, mislim, žao mi što nisam, možda sam trebala s ove neke razdaljine kad razmišljam, retko razmišljam o tome, ali kad me pitaju, žao mi je to što nisam možda pokušala godinu, dve, ništa ne znači, ovde se inako ništa ne menja. Međutim, ne mogu ja tako da razmišljam. Mene u tom trenutku, meni je bitni nekako bio taj privatan život koji me poneo. I dosta dugo je meni, to mi je bio prioritet, apsolutno. Evo sad sam, već su deca porasla i tako, malo tako svoji ljudi i sad može posao da mi bude na prvo mesto, sad sam se malo umorila, pa sad baš, ali dobro, tačno je onoliko koliko treba. Možda se malo pretvaralo poslednje 2-3 godine, eto. Ali nije mi, žao mi to što nisam probala, ali prosto ovo je moj put bio ovde, jer moja porodica je ovde i to je. I ne mogu ja iz svoje kože, iz svog vaspitanja, iz podneblja gde sam ja rođena i šta znam, to je izbor moj, ali svakom drugom kažem, idi, probaj, pokušaj.
tako dalje, svakom. Ja zaista mislim da je to potrebno. Jer ovo isto ipak lokalnog karaktera. Tako nekako. Ono što već standardno pitamo pred sam kraj našeg mini intervjua jeste neka filmska preporuka ili serija, svakako nešto što je na vas ostavilo utisak. Ja u poslednje vreme sam toliko radila da sam, što sam gledala poslednje, gledala sam, ali to ne znam koliko je sa Kate Winslet ova na HBO serija koja me oduševila, 4 epizode. Kako se... Evo, ne, ukucajte, ali sad kako se zove. Eto, to mi je poslednje nešto bilo sa Kate Winslet. Znači, mozak mi je stao, ne mogu da se setim. Bukvalno ne mogu da se setim. To mi se baš dopala ta serija. Šta sam gledala? Više sam gledala nešto za razbi brigu, da kažem, one naslednike, one. To je ono, upališ pa malo, poradiš po kući, pa opet gledaš, ali su dobri odnosi, jako dobri. Eto, to sam gledala. A naše, podadala sam dosta nekako i naših ima tu lepih. Meni se recimo dopao naša od Cvijeja, igramo Bunar, što smo radili seriju, što Igor Đorđević i Maša Nešković su režirali, Igor je to i pisao, to mi se baš dopalo. To mi sam uživala u toj seriji. I gdje vas publika može gledati sa ovim komadom u narednom periodu i šta su dalji planovi? Pa ne, ovom već sad igramo gostovanja, već mi dugo igramo ovu predstavu, a u Beogradu igram Edipa, u Jugoslovenskom dramskom, Magbeta, u Lady Magbet igramo u Narodnom pozorištu, Tresorele u Zvezdari, Gospođicu u Jugoslovenskom dramskom i to je to. A za ovu godinu ništa novo sigurno neću raditi, sem nastavke, recimo Složne braće, to uživam u toj komediji, jako uživam Složnu braću. A ovaj to je humor koji se meni sviđa. I radit ćemo, mislim, Senke na Balkanu, to nastavak. Ne znam, ide isto takođe i Bunar treba, ne znam da li je januar, da li je sad to, ali većinom su neki nastavci. I premijere sad čekamo nečeg što smo već radili. Jankovići sa ovom prilikom povijeske publice poklonila Ramo iz Rome sa svojim dugogodišnjim prijateljim kolegom slavnim glumcem Zoranom Cvijanovićem, poznatim pogotovo svim kultnim filmovima i serijama, stoga je Marko Tomljen među publikom svih generacija. Ovo je komad Đerđa Špira, mađarskog pisa za koga kažu da je mađarski Duško Kovačević. Od dvoje ljudi koji su dobili na lotovu i u sat vremena koliko čekaju da im se deca vrate iz škole, ceo njihov život se preobrati, preokrene i oni tako na kraju završe na jedan vrlo neočekivan način. Ne možemo baš da pričamo o tome zato što ljudi koji još nisu gledali predstavu, prosto ne možemo da ih uskratimo za to zadovoljstvo. Ali predstava je zanimljiva zato što ovo dvoje ljudi koji su neka socijalna margina s jedne strane se ipak opredeli za ljubav. I mislim da je to ono što dirne publiku koja dođe da gleda ovu predstavu. A druga stvar je, svako od nas je, što i Nataša kaže u predstavi, zamišljao taj trenutak kad bi eventualno dobio na lotovu. Ali niko, vrlo retko ko od nas je video ljude koji su dobili na lotovu. Tako da je to druga strana privlačnosti ove predstave, što ljudi dođu da vide eto dvoje ljudi koji su dobili na lotovu. Vi ste sinonim za komediju, odlično se snalazite u njoj. Možda zato što se tako dobro i lako snalazite u istoj, mnogi misle da je komedija žanrovski jednostavna za glumu. Da li je to baš tako? Mi nemamo mnogo prilike da sami odlučujemo o tome. Jednostavno, život sam donosi i postavlja nove zadatke i mi to prihvatamo retko kad čovjek može nešto da bira ili da eventualno odlučuje da li će da odbije ili ovo ili ono. Ja mogu da kažem da sam imao sreće da sam radio sa divnim kolegama i divnim rediteljima, da smo radili divne pisce, divne tekstove, pa mislim da to stoji kao neko objašnjenje iza ovoga što ste vi mene pitali. Nekako se čini da se posljednjih godina sve više rade serije na tržištu Balkana, da se film nekako zanemaruje. Zbog čega je to tako da? To je generalno trend svuda u svetu. Kao što vidite, napravljene su te velike platforme kao što su Netflix, kao što je HBO i tako dalje, koje prosto proizvode tu vrstu programa koju su u stanju da dobro prodaju i za koju su ljudi zainteresovani. Iza toga stoje, na primjer, veliki uspesi serija kao što su Prijatelji ili Sopranosi ili, ne znam, Breaking Bad i tako dalje.
I to je prosto trend vremena u kome živimo. Mi smo se na sreću našu, jer imamo više posla, tome na neki način priključili i prilagodili. Iza toga stoji, verovali ili ne, maltene jedan čovek, njegovo ime je Vlada Lučić i on je direktor, kako se zove, Telekoma MTS-a, koji je pre, koliko jedno, 15 godina pokrenuo, odnosno on je započeo sa Telekomom koji se bavio telefonijom, on je postavio prvu televizijsku platformu i evo za 15 godina dogurao od ovde da je sada praktično vodeća sila, što vi kažete, na Balkanu. I eto, to je zahvaljujući njemu, mi smo dogurali do ovde, njemu i njegovim saradnicima, jer Telekom uglavnom stoji i finansira sve te serije koje su evo sad sve već nekako značajnije, uspešnije i kako da kažem, zahvaljujući tome mi smo postali neka vrsta, eto, ako ne nekih lidera, onda baš bar najzanimljivijih kao ljudi koji se time bave i taj program koji bavimo se gleda na sve strane, tako da je to razlog za to. Kada je sedma umjetnost u pitanju, pitamo glumce i za po neku preporuku, može film ili neka se... Nema filmova više, ja ne mogu tu da vam pomognem, jer ja sam ona stara generacija koja je navikla na neku vrstu klasične umjetnosti za koje su stajali neki jasno postavljeni standardi i razlozi. A ovo je neko vreme koje je estradizovano na neki način i koje prosto, ako s jedne strane ne podilazi publici, onda vrši takav medijski pritisak da vi kad kažete za nešto da vam se ne sviđa ili ovo, ono ispadnete glupi u društvu. Tako da u principu nemam šta da preporučim. U stvari, ja bi, kako da kažem, ako nešto mogu da kažem, da skrenem ljudima pažnju, pre svega deci i mladim ljudima, je da kad gledaju te ekrane, sve to zajedno, stalno razmišljaju o tome da je taj ekran plava svetlost i da ta plava svetlost je samo jedna od boja u spektru sveukupne svetlosti koja čini život. I nema ništa tužnije nego kad dete na ovako divnom mestu i ovako divno vreme i ovako divnom gradu ne vidi ništa drugo osim te plave svetlosti. I da ih stalno treba podsjećati da je u stvari život pun spektar. I da ako to ne budu, kako da kažem, negovali u sebi ovo i ono, onda će se njihov život pretvoriti na neku potrošnju, konzumerstvo toga da se to gleda u tu plavu svetlost, koja u stvari ne prenosi nikakav sadržaj, ne prenosi ništa, kako da kažem, ona je prosto neka banalna zabava iza koje ništa ne ostaje. I evo, za kraj našeg razgovora, na čemu trenutno radite i šta nam to novo sprema? Trenutno, zahvaljujući tome što se nastavak jedne serije odložio za jesen, trenutno ništa ne radim i suočio sam se sa gomilom problema mog privatnog života koje sam zapustio zato što sam, hvala Bogu, imao puno posla, pa sad rešavam neke administrativne probleme, istekla su mi neka dokumenta i to me uslovljava da ne mogu da se krećem, da putujem, da ovo, da ono, tako da mi je moj drug Nikola Kojo rekao da je neko bacio na mene administrativnu kletvu. I sad se borim s tim. Hvala vam puno na razgovor. Hvala i vama što ste došli, hvala vam.